Mi smo pre nekoliko meseci krenuli u kampanju uređenja naših škola, naših bolnica, domova zdravlja. I mnogi su mi se smejali kada je krenula cela priča. Rekli su Vučić se zainteresovao za toalete, on je premijer za WC, a ja sam im svima odgovarao, jesam, premijer, ali za čiste i uredne WC, jer hoću da svako naše dete može kao u svojoj kući da ode u toalet i da mu roditelji znaju da nikada neće da se zarazi, da će da ide na čisto i da će u škole da ga tretiraju baš onako kako ga oni čuvaju i paze u njihovoj kući. Ali ono što je još važnije od toga, to je da ćemo ulaganjem u obrazovanje, ulaganjem u naše škole, i zato sam, gospođo Stevanović, ponosan na vaš stav, jer od jutros kako sam stigao ovde u Grabovac, nisu mi se žalili kakve su i kolike plate, iako znam da bi se žalili. Iako znam da bi voljeli da imaju veće plate, imat ću ih. Već do kraja godine ćete ponovo imati u prosveti veća primanja. Već su mi ljudi rekli i pitali i tražili, ej, ajde da vidimo to šta je bolje za decu. I kad vidite osmeh kod direktorke, kod nastavnog osoblja, kod ljudi koji su zaposleni, koji rade u školi, ljudi koji su srećni zato što će njihov objekat da izgleda bolje i drugačije, zato što će njihova deca da budu zadovoljnije i srećnije, onda je to pravi uspeh, onda je to najbolji rezultat. I mi ćemo nastaviti sa tim i morat ćemo mnogo toga da menjamo u našim navikama. Vi danas, deco, imate ono što mi nismo imali kad smo bili mali. Vidim, skoro svi imate te telefone. Mi nikad nismo... Mi u to vreme nismo imali one uzemljene telefone, a kamoli... I nismo baš mogli mnogo ni da pričamo. Ali morat ćemo da idemo u korak sa svetom, morat ćemo sebe da menjamo. Igrat ćete se vi lepo u sali. Imaćemo mi i nove šampione, i nove Đokoviće, i nove Teodosiće, i nove Borkoviće, i mnoge druge. Ali ono što ja vas molim, i zbog čega sam posebno ljut na mnoge koji samo traže da se nikada ništa ne rade, koji samo kukaju i plaču i žale se na nešto svakoga dana. I to je stvar koja me najviše pogađa, rekao sam to i vašoj direktorki danas. Ja vas molim samo da radite i da ovde u školi, kao što naučite na sportskom terenu i u ovoj prelepoj sali, Milenko, i zato vas molim da to uradite na vreme, da se ne kasni, da tih 90 radnih dana, da to bude urađeno kvalitetno ovako kako je prikazano u tih 90 dana, da deca zaista budu srećna. Da u tom sportskom takmičenju naučite da se borite, da naučite da se borite i za svoje mesto, ali da znate da bez te velike borbe, bez koje ne možete da uspete u sportu, ne možete da uspete ni u životu, da naučite da radite, da ovde vas nastavnici, direktorka, da vas svi nauče da radite i da radom postižete rezultate. Neće ovaj kukuruz sam da nikne. Neće. Neće ni žetvu pšenice niko da obavi. Neće ni povrće samo, ni da nikne, ni da se proda, ni na Kaleniću, ni na Bajlonijevoj pijaci. Morate vi da radite. Morate da radite i mnoge druge još teže stvari u životu i bolje je što pre da naučite da radite. Ja znam da sam sad osadio deci, pričam deci od 10 godina kako treba da nauče da rade, ali sam pričao i nastavnicima da ih zamolim da to uradimo, da se ne pretvorimo svi u cinike i ljude koji će da čekaju da mu nešto padne s neba. I zato izvinite, deca, što sam vas danas ugnjavio. Još neko vreme se igrajte, a onda prionite na rad, a vas nastavnici i vas direktorka molim da naučite našu decu ne šta će da budu, već samo kakav će odnos prema životu da imaju, da budu pošteni, vredni i dobri ljudi, a to se ne kupuje ni samo lepim školama, urednim toaletima, ni velikim sportskim salama, to se kupuje odnosom prema životom, to se dobija marljivošću, to se dobija posvećenošću. Ja sam uveren da ćete vi kao deo prosvetnog sistema, kao deo sistema Republike Srbije, umeti i uspeti u tome da nam pomognete. Imali ste 40 godina da vam ni jedan ili jedan predsednik vlade dođe u Obrenovac. Uskoro kreće izgradnja Obrenovac-Surčin autoputa. Znate već i za Obrenovac-Ub kako ide. Ub Lajkovac smo završili, Lajkovac-Ljig se radi, Ljig-Čačak otvaramo za neka dva meseca ili za mesec dana. Dakle, polako ali sigurno Obrenovac će postojati i sve bogatije mesto i sve snažnije privredno. Meita je već zaposlila 38 ljudi. Očekujemo da do godine bude 700 ljudi, posle toga
i 1400 ljudi. Ljudi u Obrenovcu će živjeti bolje, ali vas molim samo da nam pomognete, da se borimo zajedno i da vidimo da te rezultate ostvarujemo u budućnosti, a nećemo ih ostvariti tako što će nam bilo šta pasti s neba, već moramo da radimo. To i vi, deco, da znate. Kad vidite svoje vredne roditelje, vi morate znati da vi morate budete još vredniji da biste mogli iste rezultate da postignete. Pa onda gledajte, budete još vredniji da budete bolji od svojih tata i mama i od svojih deda i baba. Nema, mora da budeš bolji, sine. Nema to da budem lošiji, daće mi tata i mama. Moram da budem bolji, sebi postaviš taj cilj, radit ću više, napravit ću više, ima da napravim još jednu kuću pored kuće koju su mi roditelji napravili, ima lepo da imam još više dece i onda ću lepo i na najbolji mogući način moći da živim. I sve sami sebi možete da obezbedite svojim znanjem, svojim radom. Ono malo što mi možemo da pomognemo, to ćemo da pomognemo, više novca u budžetu. A Čučković je najuspešniji što je dosadan bezgranično, gospođo Stevanović. Znači, bezgranično dosadan i u gradu i u Republici i sve pare koje može na kraju dobrim delom završe u Obrenovcu, zato što uvek ima neki novi projekat. Taman kad mislite, tamo iz Kele završili ste nešto, ovde ste put uradili kod Grabovca, tu smo se kod crkve okupljali, glumili političke partije 20 godina, nikad put nismo mogli da napravimo, sad smo put napravili. Pa mislite, završili ste kanalizaciju ili vodovod u neka dva sela, imam ja kanalizaciju za još tri nova sela i tako. Izmislit će nova sela samo da bismo mi gradili kanalizaciju i vodovod.